Sherman. Da, sad. Jeste, jeste ovde, kao žargonski rečeno, Manolas, Belotija, Belotija je namestio loptu. 1-0, 1-0 vodi Torino. Je Torino pobedio Bolonju na strani. Tada je takođe penal napravljen nad Belotijem. Šutirao je u levu stranu, možda je Šćesni video. Možda ovo više nagrade za upornost nego neki plod dobre igre za Romu, ali bilo je šansi u prvom poluvremenu koje Roma nije uspela da iskoristi. Od one utakmice sa Bolonjom. Bruno Perez. Evo dobro centar šuta, 2-1, Josef Martinez, 9 godina. Vodi Genova na Marasiju, tako da ako postoji dobra vest u ovom trenutku za navijače Rome, onda je to taj rezultat. Francesco Totti što takođe pokazuje dosta toga. 2-2. To je kontakt sa loptom, Pjanić je centrirao. Neverovatnu karmu ima ovaj čovek. I za njega mora biti mesto. And Totti steps up. And Totti scores! From the penalty spot, two.